next one is FK Crvena Zvezda. PFC CSKA Moskova. FK Partizan Belgrade. FC Victoria Pilsen. Nije bilo bolje jeseni za srpski fudbal u ovom veku. Crvena Zvezda i Partizan igraće i na proleće u Ligi Evrope. Reprezentacija Srbije plasirala se na svetsko prvenstvo u Rusiji. Dobroveče, ja sam Gorislav Papić, a o uspesima srpskog fudbala, narednim protivnicima Crvene Zvezde i Partizana u Evropi, ali i šansama reprezentacije u Rusiji sledećeg leta, večeras u emisiji Oko govore Vladimir Vermezović. Dobroveče, gospodine Vermezoviću, nekadašnji fudbaler, trener Partizana i ono što je posebno danas zanimljivo, trener Partizana poslednji put kada je Partizan igrao ovo evropsko proleće. Pa to je bilo zanimljivo pre 13 godina. Sada su zanimljivi i momci i trener Đukić, tako da svaka čast. Pričat ćemo o njima. Drugi gost, čuveni fudbaler Crvene Zvezde, čuveni centar for Dušan Savić. Danas ispade poznati kao otac prvotimca Crvene Zvezde Vujadina Savića. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. I treći gost, moj kolega, fudbalski komentator RTS-a Aleksandar Stojanović. Dobroveče, Aco, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Gospodine Saviću, možda zvuči kao politička parola, ali posle ovakve jeseni i ovakvog žreba jedino možemo da kažemo i Evropa i Rusija. Pa, trenutno smo u Evropi, kao što je Srbija uvek bilo u Evropi, ali vi ste mislili na Evropsku uniju. Ali u fudbalsku Evropu... Da, na Ligu Evrope. A, na Ligu Evrope, da. Crvena Zvezda je u Ligi Evrope ove jeseni i što je zanimljivo, posle 25 godina je ponovo tamo gde je uvek bilo mesto, a to je u prolećnoj fazi, završnoj fazi takmičenja UEFA. I što je interesantno, Crvena Zvezda je prvi klub u istoriji UEFA koji je u ovom formatu takmičenja iz predkvalifikacija došao do ove faze prolećne. I da tako kažem, na neki način zlatnim slovima se ponovo upisala u istoriju i kluba i UEFA. Nadamo samo da u budući neće morati Crvena Zvezda da igra baš od juna meseca i onih prvih predkola. Pa mislim da s ovim rezultatima koje ova generacija zajedno sa stručnim štabom i navijačima uspela da ostvari, da smo već sada poboljšali dosta svoju poziciju za sledeće leto i ukoliko još bude Zvezda prva, što se nadamo, onda bi, čini mi se, trebalo da krene sa mnogo povoljnije pozicije. Ali mislim da treba čestitati i Crvenoj Zvezdi, i Partizanu, i reprezentaciji Srbije koji su uspeli ovu jesen da pretvore u naše fudbalske snove, svih nas koji volimo fudbal, da pretvore u javu i da eto, imamo ove zime o čemu da razgovaramo i preko Lige UEFA do svetskog prvenstva da živimo za fudbal i od fudbala. Gospodine Vermezoviću, davno je bila ta 2005. kad je Partizan igrao prvo sa Dnjeprom pa sa CSKA baš. Ovo je delovalo kao naučna fantastika, recimo da smo prošle godine u ovo doba rekli da će i Crvena Zvezda i Partizan igrati evropsko proleće. Zapravo to niko ne bi verovao. Pa svakako da je veliki uspeh. Pre svega mislim tu na Crvenu Zvezdu koja je već koliko 10 godina nije igrala Evropu. Mi smo se malo navikli na ove... U proleće. Dobro, ali generalno u Evropi u grupama. U grupama, da. 10 godina. Mi smo se navikli na te igre po grupama, tako da nama to nije neko posebno iznenađenje, ali veliki je uspeh svakako što se ostalo, da kažemo, na proleće. Meni samo smeta jedna stvar što smatram da to nije sistemski. Znači, nije plod sistemskog rada, nego jednostavno, evo, desilo se ove godine i reprezentacije. Ja bih voleo da se i Crvena Zvezda i Partizana i neki drugi klubovi da se više iskazuju u Evropi. Znači, da su stalni učesnici evropskih takmičenja. Ajde da kažemo, neki Partizan i Crvena Zvezda imaju iskustvo igranja u Evropi, ali ovi klubovi iz manjih sredina, recimo, da prođu kolo, dva, tri, ako je moguće da i oni stiču, pa da Srbija ima iz godine u godinu sve više ozbiljnih
klubova u Evropi. Analizirat ćemo u toku emisije i zasluge trenera, igrača, možda i sreće. Ali ajde samo današnja vest, Aleksandre Žreb, Crvena zvezda CSKA, Partizan Viktorija Plzeň. Gdje su naši klubovi imali sreće? Da li su imali sreće možda CSKA i Viktorija? Meni se to dopalo. Dopala mi se ta izjava i Đukićeva i gospodina Milojevića. Zašto drugi ne bi razmišljali malo više o nama? Pogotovo što je Srbija, izuzimajući prvih sedam ekipa na toj rang listi, jedina koja ima dva predstavnika koja su joj ostala. Dakle, posle Portugala, mi smo jedini u ovoj donjoj grupi koja ima dva predstavnika. Teško je govoriti u ovom trenutku o tome da li smo imali sreće ili ne, pogotovo što ja očekujem da će biti promjena i u Crvenoj zvezdi i u Partizanu i mislim da bi tada trebalo nekako realnije sagledati tu situaciju, ali opet treba biti svestan... Hajde malo da nam ti vladaš informacijama, samo nam predstavi recimo... Samo treba biti svestan da, da su i Česi i Rusi daleko ispred nas na toj rang listi. Kakav je klub CSKA? Jedan od najvećih u istočnoj Evropi. To je ekipa koja je igrala Ligu šampiona niz godina. Mislim da je ovo peta sezona za redom. Organizovan klub koji u ovom trenutku nije u idealnoj formi, ali svakako je ekipa sa velikim budžetom, sa vrhunskim igračima. Međutim, kao što se desilo da Crvena zvezda može se nosi i u grupi Lige Evrope, ne vidim zašto ne bi mogla se nosi i sa takvom ekipom kao što je CSKA. Ima tamo još uvek najbolji igrač, ovaj Džagojev. Na golu je već poslednji 20 godina Akinfejev, ona odbrana kao... Akinfejev je bio u toj ekipi kao i braća Berezucki i Ignašević kada je gospodin Vermezović vodio Partizan. Džagojev je u Beogradu često u prethodnih nekoliko meseci. Dolazi na oporavak kod Andreja Milutinovića. Pričao sam sa Džagojevim, ali tada nisam znao Žreb. Baš me zanima kakav je njegov utisak. Jedan jako prijatan, ljubazan momak, vrhunski fudbaler, reprezentativac. Mislim da će on biti najopasniji igrač CSKA. Zvezda je igrala sa Krasnodarom letos. Možemo li reći da je CSKA uz Zenit verovatno najbolji ruski klub? Lokomotiva je trenutno prva, Spartak je prvak. Imaju oni dobrih klubova. Ali svakako da je CSKA u vrhu, nema tu šta. Gospodine Saviću, verovatno ste pričali sa sinom. Kako su igrači Crvene zvezde dočekali ime CSKA na Žrebu? Jesu zadovoljni? Uopšte se nismo čuli. Nismo stigli. On imao svoje obaveze. Ja sam odmarao popodne, pa nismo komentarisali. To ćemo posle ove emisije. Ali mislim da Aco je pravo. CSKA je jedan sjajan klub organizovan. Mislim da je Sluski dalje trener. Ne, sada je Gončarov. To je bolje za Zvezdu, jer Sluski je sjajan trener koji je, ja mislim, dve, tri sezone za redom donosio trofeje. Ono što je bitno, to je da, i to možda je povoljno za Crvenu zvezdu, i CSKA i Crvena zvezda će ući u utakmicu iz pripremnog perioda. Ja sam se plašio da ne dođemo u duel sa nekom od ekipa koja ima takmičenje u toku. To su ekipe iz Španije, Italije. Tako da ćemo tu biti na istoj startnoj poziciji. Ko iz priprema uđe spremni, taj će možda imati više šanse. Kraj februara, zima u Moskvi. Pa zima je, bit će i u Beogradu zima. Ali ono što je bitno, to je da će Crvena zvezda u Moskvi imati osjećaj kao da se igra na Marakani, jer budite ubeđeni da će veliki broj naših navijača iz Beograda otići, a već navijači Spartaka, koji su bratski klub sa našim navijačima i dva bratska kluba, će čini mi se napraviti atmosferu. CSKA je, treba i to reći, gledalacima, bratski klub sa Partizanom. Da, ali nisam siguran da su na tom nivou kao što je između Crvene zvezde i Spartaka. Jeste da je i Partizan vojni klub bio i CSKA je vojni klub, ali mislim da je prijateljstvo između Spartaka i Crvene zvezde mnogo dublje, pogotovo između navijača, i da će tu zvezda igrati kao da je u Beogradu. Gospodine Vermezoviću, čini mi se da CSKA danas je ipak loši sastav od onda kada ste vi sa Partizanom igrali protiv njega. Mi onako taj CSKA pamtimo po Krasiću i Tošiću, pamtimo ga po onom Wagneru Lavu. Nema sad igrača, nema takvih zvezda kao što je recimo Wagner Lav danas u CSKA. Nije bio Tošić u toj generaciji. Ne kaži, mi pamtimo CSKA. On je došao dana kasnije, ali kao što je Aleksandar rekao, braća Berezucki i Gnjašević, i Akinfejev, to je odbrana koja se nema više godina. Odbrana ima više godina nego mi ovde zajedno. To od prilike. I tada su bili ovako stvarno ozbiljna ekipa, ozbiljno vođena.
Oni su te godine osvojili taj kup UEFA, tako da bilo je izuzetno teško. Možda smo imali šanse neke tamo. Mi smo drugu utakmicu igrali u Krasnodaru jer je bilo hladno u Moskvi. Imali smo šanse u nekih prvih 15-20 minuta da smo tu dali go, ko zna šta bi bilo. Međutim, malo suđenje, malo pritisak. Neću da kažem da je Partizan imao neiskusnu ekipu. Imali smo iskusnu ekipu, dobru ekipu, ali kažem, eto, falilo je još... A CSKA je osvojio, ako se navram, te godine? Da, te godine je CSKA osvojio kup UEFA. To je bila druga utakmica na proleće. Ja se nadam da će Crvena zvezda i Partizan proći to prvo kolo, pa će igrati u drugom kolu. Mi smo prvo kolo igrali protiv Njepra. Gledali ste ove godine Zvezdu? Imali šanse protiv CSKA? Ne znam, teško je to reći. Ide prelazni rok, ide odmor, pripreme su tu. Ko će otići, ko će doći, kako će se uklopiti, sve je to veliko pitanje. U svakom slučaju, mislim da ova pauza više odgovara ekipi CSKA, pre svega zato što su oni finansijski moćni i ukoliko oni u svojim analizama dođu do zaključka da im trebaju neka pojačanja, oni će se sigurno pojačati. Crvena zvezda vidim da želi da pusti Boačija, dovode, da li će dovesti nekog Argentinca, pitanje. Tako da sasvim u različitim atmosferama se pripremaju klubovi za ono što ih očekuje na proleće. Kod nas će kao i uvek biti turbulentno u Srbiji, a ove druge zemlje one uzimaju ono što im fali, tako da... Mislim da nije zanemarljiva činjenica, a nadam se da ćete se saglasiti sa mnom, što se sljedeće godine u Rusiji igra svjetsko prvenstvo. Mislim da je za ruski fudbal jako bitno da odu dalje na klubskom nivou. Da imaju rezultat. Da. Ali nije loše ni aklimatizacija ovih naših fudbalera koji bi možda igrali leto za reprezentaciju. Ajde pređemo na, već vidimo u zidu su slike utakmice Partizana ove godine u Ligi Evrope protiv Dinamo Kijeva konkretno. Viktorija Plzen, šta znamo o toj ekipi? Kad gledamo statistiku, ona deluje izuzetno ubedljivo i u Češkoj ligi i u Ligi Evrope. Ono što bih ja volio da napravim paralelu i što mi je jedan prijatelj skrenuo pažnju, a verujem da je jako bitno i sada ću vam reći zbog čega. Viktorija Plzen je ekipa koja je zasnovana uglavnom na češkim i slovačkim fudbalerima. Imaju jednog Hrvata i jednog Austrijanca. Ali pogledajte sada i Partizan i Crvenu zvezdu. Koliko tu ima igrača koji su prošli tu školu i koji su se vratili u klub. Njihov osjećaj i ta atmosfera koju prave, mislim da je jako bitna i da oni bolje osjećaju značaj tih utakmica nego što osjećaju stranci. Da te samo prekinem, ali u Partizanu nema ni jedan. Zoran Tošić se vratio. Nije Vladimir... iz Partizana. Dobro, ne, ja kažem da je igrao ranije u Partizanu. Da su igrali ranije, da su se vratili naši igrači, da su došli ovdje i da oni imaju bolji osjećaj prema tim utakmicama, prema klubu u kojem igraju. Zoran Tošić, Vladimir Stojković, u Zvezdi, Vujadin, Krstičić. Stojković. Molim? Filip Stojković, Pešić. Znači, mnogo igrača, a vratili su se sa nekim iskustvom. Borjan. Na to sam mislio. Borjan. Mislim da je to jako bitno. Možeš samo da nam kažeš nešto? Kažu tu Viktoriju zovu Češki Bilbao. Znači, to je ekipa koja igra vrlo specifičan futbal, koja ne troši novca koliko troši Sparta, koliko troši Slavija, ali po rezultatima ove sezone su najbolje. Prvi u ligi, 14 bodova više od drugoplasirane ekipe, samo dva poraza u ove sezone, oba u Evropa ligi. U grupi u kojoj su završili kao prvoplasirana ekipa, napadački fudbal, najbolji strelac lige trenutno kod njih, imaju najbolju odbranu, jako ozbiljna ekipa. Vladimire, jel igrači vole da dobiju ekipu kao što je Viktorija koja je na papiru najslabiji protivnik? Ili nas Srbe više inspirišu Milan, Lazio, Sporting, Lisabon? Šta mislite? Kako je veze? Papir nema veze. Što bi rekao Sergej Trifunović, igraćemo na papiru ili u novinama. U ovom trenutku 32 ekipe u toj Ligi Evrope trenutno najbolje. Prema tome, bilo ko da je narodni protivnik, on mora da se shvati sa istom ozbiljnošću. U mentalitetu našem je možda je bolje da smo dobili nekog iz Španije, iz Nemačke, automatski lakše bi nam bilo ako ispadnemo. Pa onda da kažemo, ispali smo od ovih. S druge strane, Česi jesu, da kažemo, nisu ona prva liga, ali ispasti od Čeha danas je sramota. Kao što je Aleksandar rekao, u ovom trenutku i češki i ruski fudbal su daleko iza našeg fudbala. Prema tome, mislim da smo dobili protivnike po meri. Mislim da i Partizan i Crvena zvezda mogu da igraju. Zvezda, da kažemo, za nijansu
težeg protivnika upravo zbog tog iskustva, veličine kluba, svetskog prvenstva u Rusiji. Sve to može da stvori određeni pritisak. Partizan, s druge strane, napravi ono što su zacrtali. Ima utakmicu, neću da kažem da je lagana. Možda će na terenu da ispadne i teže od Zvezdine utakmice. Ali nismo bez šansi. Ukoliko budemo pričali da nemamo šanse, zašto onda i treniramo i izlazimo na teren? Gospodine Saviću, Zvezda je počela svoj uspeh ovog leta utakmicama baš sa češkim klubom. Kako će Partizan proći sa Viktorem? Šta mislite? Ne znam, mislim da svako od nas treba se bavi svojim dvorištem i da Crvena Zvezda isključivo gleda sebe i svog protivnika CSKA, ne gledajući da li Partizan ima lakšeg ili težeg protivnika. To treba ostaviti njima, da oni svoje muke, svoje probleme rješavaju na najbolji mogući način. Ja hoću samo da kažem, malo pre danas, kada je bio taj žreb, primetio sasvim slučajno da u ovoj takozvanoj nepovlašćenoj grupi, koji su Crvena Zvezda i Partizan, ima više bivših šampiona Evrope nego u ovoj povlašćenoj grupi. Ja mislim, čini mi se, 5 šampiona Evrope u ovoj našoj grupi bilo. Što govori u prilog ovome, što je malo pre Vermez rekao, 32 ekipe su najbolje. Koji će 16 proći, vidjet ćemo u proleće. Nisam siguran da će sve biti iz ove prve takozvane povlašćene grupe, naprotiv. Prosto Crvena Zvezda je briljantno ovu jesen igrala, pogotovo u Evropi. Hajde uđemo malo tu analizu, da krenemo od te Sparte. Ko je zaslužan za ovakvu Crvenu Zvezdu? To je Crvena Zvezda čija je okosnica tima bila slična ona koja se mučila na krovu tamo na Voždovcu i tamo izgubila titulu. I onda dolazi Vladan Milojević i pravi tim, recimo vašeg Vujadina dovodi iz Moldavije. Lataleka vraća u odbranu iz veznog reda, uzima dva beka koja su bili rezerve u svojim klubovima i pravi najbolju odbranu Ligi Evrope. Zapravo drugu najbolju odbranu, ali suštinski, s obzirom na kvalitet klubova, najbolju odbranu. Kako to? Vladan je dao jednu zanimljivu izjavu juče ili prekjuče u novinama, da kada su ga doveli, njegov uslov je bio, ili tako nekako definisao, da pravi tim u kome će najviše da bude naših igrača, posebno Zvezdine dece i vraćanje Vujadin. Vujadin se vratio, to mu je bila isključiva želja. Filip Stojković se vratio i on. Onda su došli Rodić koji je dobro igrao u OFK Beogradu, pa posle, ja mislim, u Zenitu. U Zenitu iz Petarburga. I od naših igrača Krstičić, koji je također dete srpskog futbala, jer ta deca, posebno Zvezdine, kao što su Žule i Ivo Jadin, znaju dimenziju Zvezdine Marakane, znaju dimenziju Crvene Zvezde kao kluba i onoga šta navijači očekuju od igrača kad su na terenu. A to je fanatična borbenost, ljubav prema klubu i kad tako nastupite na terenu, onda čak ni poraz ne boli toliko teško. I ta energija koju su oni uneli, posebno ova Zvezdina deca naša, ona se prenala na ceo tim, sa tima na publiku, sa publike na celu javnost i onda ne iznenađuje što ste protiv najjačih ekipa u Ligi Evrope imali fanatično i navijanje i odnos javnosti i igrača na terenu i pobeđivali. Ova četvorica stranaca je se pokazali kao... Oni su tom energijom koja je novom, koju su proizveli Vladan Milojević i ovi igrači koji su došli, posebno Zvezdina deca, primili tu energiju, one prenešene i na njih, podigle njihov kvalitet. I znate, to Verme zna odlično, u ekipi kad krene nešto pozitivno, to se prenosi na sve, onda postajete bolji možda nego što jeste. I kad se to na jednom prostoru u 11 igrača ta energija uđe, usadi, kad se zalepi za sve, to publika osjeti, to javnost osjeti. Je li pametna Zvezda, je li ključ Zvezdine uspešne jeseni u tome što kad se plasirala u Ligu Evrope nije prodala ni jednog fudbalera? Pa naravno, znate što, Milojević je tu imao jasan stav i on je prvo čovjek ozbiljan, odmeren, stručan i ume da se postavi. Naravno, kad tražite rezultat, onda ne možete da rasprodajete u sred takmičenja ekipu, nego čuvate ono što je najbolje, ono što funkcioniše. I zato je Zvezda uspela ove jeseni da kažem, briljantno prođe kroz Evropu. Kažem, ako još pobedi Partizana u sredu, onda će to biti jedna od lepših polusezona u istoriji kluba. Trajala je od onog juna kao cela sezona nekad. Pa da, 14 utakmica je Zvezda prošla do proleća kroz Evropu.
14 utakmica. Ja sam igrao finale Kupa UEFA. Naravno, to je bio drugi format. I jedin je odigrao sve od prve do finala 12 utakmica. Sa dve utakmice u finalu. A oni su do proleća sad igrali 14. Da, nadamo se da će ih biti još više. Pa naravno. Aco, tvoj komentar Zvezde ove jesene? Meni je posebno bilo drago, na primjer, što je Zvezda u toj utakmici koja je bila odlučujuća. Mislim da je to kvalitet s kojim je uspela da se nosi, da je pobedila. Dakle, da nije bilo... Često se nama dešavalo da te utakmice gde moramo, na primjer, dovoljno nam je nerešeno, ali moramo da pobedimo, da mi ne uspemo to da iznesemo. Meni se to jako dopalo. Na primjer, ta utakmica s Kelnom je bila odlučujuća i meni se dopalo da u tim mečevima, kao na primjer Partizanu, što je bila utakmica sa pretposlednje kolo sa Young Boysima, ako pobedu da prođu, meni se to jako dopalo. Mislim da Zvezda igra sjajno, mislim da je trener napravio neverovatnu stvar. Ne zaboravite da on nije imao tu lagodnost da ima ekipu od samog početka koju je hteo. Ta ekipa se uklapala, nov trener, novi igrači. Povrede bitnih futbalera. Tako je. Tako da mislim da su napravili stvarno dobar rezultat. Stvarno. Mogu samo da vas podsjetim, izvinjavam se. Ljupko Petrović je više puta izjavio kad su kritikovali Crvenu zvezdu da je u finalu u Bariju, kad smo bili prvaci Evrope, osvojili titulu, da Zvezda baš nije igrala dopadljiv futbal i da... Eto, ta titula baš i ne vredi toliko jer nije to bila igra za pamćenje. Ljubko rekao, pa čekajte ljudi, jesmo više tamo da se takmičimo, da osvojimo trofej ili da, što se kaže, umiremo u lepoti pa da izgubimo i kaže, baš smo lepo igrali. A gde ti je trofej? Ko je pobedio? Pamti se ko je pobedio. I Asa je ovdje u pravu. Zvezda je možda igrala slabije protiv Kelna nego u prethodnim utakmicama u Ligi Evrope. Ali je igrala takmičarski na rezultat koji vodi u proleće i u tome je uspelo. Gospodine Vermezoviću, Partizan ove jeseni, zbog minulog rada koji ste vi već primetili, imao je priliku da bude bolje rangiran, da dobije možda uslovno rečeno da li slabije ili manje atraktivne protivnike, ali Partizan je odlično odigrao, kolo pred kraja se plasirao, uspeo je da prodao je dva bitna igrača pred Ligu Evrope, uspeo je da nađe adekvatne zamene i da uspešno završi ovaj deo sezone. Kako je vaš komentar Partizana ove jeseni? I kolege Đukića. Pa dobro, u svakom slučaju možda je nešto, da kažemo, slabiji učinak u prvenstvu, ali u Evropi svakako da je napravljen iskorak. Ove godine očigledno da su se u menadžmentu kluba odlučili za to da idu na Evropu, za razliku od onog Partizana. Čiji sam ja bio deo kada smo prošli. Mislim da je, ali slagaću se, 80% igrača u tom trenutku sa platnog spiska bilo iz naše škole. Što povratnik, ja se izvinjavam, Maci, ja sam mislio da pričaš na povratnike iz Partizanove škole, kao što je Crvena zvezda vratila svoje. Mi u ovom trenutku imamo, ja mislim, Pantića Malog, koji je iz naše škole i ne znam da li još... Tu je ovaj Janković koji je istina. Moj Janković, da, i on je nešto došao kasnije, ali mislim da je to vrlo malo. S druge strane, kažem, Partizanov menadžment se odlučio za to da prodaje i da kupuje igrače, da kupuje pojačanja. Ovaj put se pokazalo da radi. Pa radi, ali najveće pojačanje za koje smo dali najviše para nije baš radilo. Možda će se spremiti za proleće. Ja se nadam da ćemo vidjeti pravog su. Možda je navikao na to. Definitivno da on igra sa velikim opterećenjem, verovatno i njemu. Govorimo se i Dubi Sumi, samo da kažem. Da, o Sumi. Šta se priča, šta se očekuje od njega, možda je to puno za njega, ali su zato svi ovi drugi preuzeli. Ta Vamba je više nego pogodak, treba i to reći. Pa jeste. Jeste, mada... Atipičan igrač koji pravi razliku na terenu. Pa definitivno. Definitivno je u nekim utakmicama pravio razliku, u nekim utakmicama opet se utapao u sivilo, pogotovo u ovim našim utakmicama. Međutim, poznavajući mentalitet tamnoputih igrača, to me i ne čudi. Tako da, kažem, Partizan je napravio iskorak ove godine, što je svakako velika stvar. I ja se nadam da će to postati sad i navika da se ostaje, pogotovo sa ovim sistemom takmičenja, da će biti sve teže i teže doći do Lige šampiona. To, vjerojatno, Aca može bolje da objasni. Sa tim sistemom biće vrlo teško doći do Lige šampiona, ali, eto, da kažemo, ta neka druga liga možda bude i satisfakcija. Aco, tvoj komentar Partizana? Partizan
jako dobar u Evropi. U domaćem prvenstvu očigledno, mislim, to tabela pokazuje da nisu na onom nivou na kojem je Crvena zvezda. To su činjenice. U vezi sa sumom, ja sam razgovarao sa Ivanom Vukomanovićem koji ga je trenirao. On kaže da je to jedan dečko posebnog karaktera, da ako mu pružite, ako ste dobri prema njemu, blagonakloni, ako se on osjeća sigurnim, da će on biti fantastičan. On mu je doneo kup, doneo mu je neke jako značajne utakmice. S druge strane, hteo sam samo da kažem za ovo što je Vlada pomenuo i što je Dušan pomenuo, mnogo će teže biti u narednim godinama. Nama je potrebno bar 2-3 godine da probamo da dobijemo još koji klub za Ligu šampiona. Sledeće sezone se menjaju pravila. Oprostite. Dakle, menjaju se pravila. Smanjuje se mogućnost zemljama koje su finansijski slabije da uđu u Ligu šampiona. Sledeće godine 4 zemlje imaju po 4 kluba. Pre sledeće sezone ide svetsko prvenstvo u fudbalu. Kratko, ima li u Zvezdi i Partizanu igrača za Rusiju? Može li Krstičić, može li Radonjić? Mogu li oni u Rusiju? Ja mislim da sva trojica imaju velike ambicije i ukoliko bi nastavili u prolećnom delu da igraju kao što su igrali ove jeseni u Evropi, mislim da bi sva trojica zaslužila budu među 22, 25, ne znam koliko ide. Vi ste Špic, možda Pešić? Pešić ima kvalitete, mislim, prvo mora da se izbruje standardan u Zvezdi, jer Bojać ima prednost za sada. Ali ne znamo da će ovaj ostati ili ne, možda Pešić bljesne u proleće. Ja bih samo teo da dodam da, s obzirom da se u sredu igra derbi, da rezultati Crvene zvezde i Partizana, to je moj utisak, obavezuju sve da u sredu taj derbi ponovo bude ono što je nekada bio, to je praznik fudbala. I bilo bi jako lepo da i stručni štab, i igrači, posebno navijači od toga naprave pravi praznik, pravu feštu i da pokažemo svima da poštujemo rezultate ta dva kluba i da na pravi način se sezona završi, bez obzira ko pobedio. Naravno, da ja želim da to bude Crvena zvezda, verujem da bude Partizan, ali mislim da bi to onda bila sjajna stvar i za ceo srpski fudbal i onda stvarati atmosferu da Fudbalski savez Srbije i dva naša najveća kluba sednu za jedan sto i naprave dogovor kako bi u prolećnom delu prvenstva bilo što manje neprijatnih scena. Pomenuli ste Fudbalski savez. Pri kraju smo emisije. Moram prvo Vermezovića da pitam. U Partizanu imali igrača za reprezentaciju. Je li to taj Danilo Pantić koga ste vi gurnuli u prvi tim svoje vremeno? Tu je naravno Tošić kao iskusan, Stojković kao verovatno siguran jedini. Dobro, ja mislim da je Stojke tu jedini siguran. Za Bambija sad da li će, neće, zavisi sve od toga kako će i koliko igrati u prolećnom delu. Ali mislim da je otprilike to što bi moglo... I da li će Stojković ostati u Partizanu? Pa dobro, ne, pričamo da će Stojković da bude deo reprezentacije. Sad, da li će se novi selektor odlučiti da toliko podmladi reprezentaciju... To hoću da vas pitam. Ko će da bude novi selektor? Šta vi mislite? Je li neozbiljno što smo smenili Muslina? Pa ne znam. To je stav politika Saveza. Šta se dešavalo tu? Čitali smo raznorazne... Dobijali raznorazne informacije. Može li Krstajić biti dobar selektor? Vi ga poznajete? Pa poznajem ga. Mislim da Krstajić ima to iskustvo. Bio je direktor u Partizanu. Mislim da je to selektorska pozicija mnogo bliža toj menadžerskoj poziciji nego terenu. Nemoj samo da vas pogrešno shvate kad kažete menadžerska, znači menadžerska kao tim menadžera. Ne, nisam mislio na agente. Nisam mislio na agente, nego na menadžere. Da jasno razjasnimo. Tako da nadam se da kogod da bude selektor, da će se okružiti pravim ljudima koji će moći da mu pomognu. Jer ostalo je izuzetno malo vremena do početka svjetskog prvenstva i svaki dan je... Dušane, šta vi mislite? Ko će da bude selektor? Što smo smenili Muslina? Pa da vam kažem, sad kad bi se ja izjašnjavao, radio bi protiv svog sina koji ima ambicija da bude reprezentativac. Šalim se, ne znam kakav je stav Saveza, da li će Krstajić ostati ili planirao i nekog drugog. U svakom slučaju, moj stav je odavno poznat, selektor reprezentacije Srbije mora bude Srbin pre svega. Acu, ne smijem da pitam, sigurno neće iskreno da mi kaže. Ja prećutaću. Znam neke stvari, ali ću prećutati. I pošto smo danas govorili o žrebu, je li nam dobar bio žrebu Rusije? Ste zadovoljni grupama? Može li Srbija u drugi krug? Na svjetskom prvenstvu
I onda tražiti ekipe i birati lake i teške protiv to ne postoji. A kad idete iz četvrtog šešira, nikada niste u povoljnoj poziciji. Je li daleko to projektovana osmina finala u Sankt Peterburgu protiv Nemačke? Je li to previše sanjamo o tome ili je to realno? Lepo je sanjati. Aco, ovdje možeš da budeš iskren i da odgovoriš. Šta misliš? Meč po meč. Samo tako. I onda... Onda tek treba razmišljati posle svake sledeće utakmice. Ja uopšte sad ne razmišljam o Brazilu. Mislim da treba razmišljati prvo o prvoj utakmici i ona je na svakom šampionatu najvažnija. Znači, Kostarika u Samari prvo, pa... Tako je. Poštovani gosti, hvala vam što ste gostovali u emisiji Oko. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Sutra gledajte Oko magazin. Prijatno večer.